gospodinu Gušteru. Ovaj tender ja sam namestio lično. I za vašu informaciju, ja uživam njegovo neograničeno poverenje. Osvojio sam ga iskrenošću karaktera. On mi slepo veruje. Šta je to konkretno? To konkretno znači da ništa nije ni crno ni belo. Ima tu nekih nijansi. Ja sam vas ishvalio kod njega da ste pošten, česti čovek. A mogu i da vas nagrdim, što isto nije teško. I sve da mu ogadim. Sve zavisi od veličine piksle. Evo ide i gospodin Gorčilo, a i kafe su gotove. Pa, izvolite za stol. Da. Pa ćemo li? Da igramo, a? Ne, da pijemo kafu. Hoćemo, pa normalno, samo izvolite. Baš će mi biti veliko zadovoljstvo da s vama popijem jednu finu kafu. Evo, kapica. Ako smo se dogovorili. Jesu. Onda izvolite. Kafa, ratluk. Da kaže, da kaže. Da kaže, da izgledate baš bolje. A od koga izgledam bolje? Od, bolje nego što je izgledao kad je došao, jeste. Izvolite. Da kucam u drvo. Očigledno, prija povratak u zavičaj. Uporavlja se čovjek ovako među nama, je tako? Među svojima je. Domaća hrana, čist vazduh. Da, ništa na organizam ne deluje okrepljujuće tako kao rodna gruda. Jeste. Uporavlja se, bro, od one američke jurnja. No, tamo, pa tamo ne možeš ovako da sedneš uz ratnu kaficu. I da časkaš, opušteno, bez veze, u razno raznih glupostina. To tamo nema. Samo jure za param. Kao muve bez glave. Da. Samo neće, ni oni dugo. Ma hvala Bogu, kod nas ljudi ne znaju da rade, ali brate znaju da žive. Tačno da se napao. Naša čamotinja je lekovita. Bogar! Međutim, gospodin Gorčilu, u ovom našem opštem spokoju malo nedostaje razonoda. Misliš? A nosim, život nam je slab. Pa šta da vam pričam, znate i sami. Ja gde god sam izašao, proveo sam se kao kuvana noga. Da džuska po diskotekama, ne može. Krenut će mu kamen iz bubrega. Ili onaj tromb, kako, ne znam odakle. Mislim, da ga vodimo po manastirima, ne možemo. To je štrapac za njegove godine. Ne, čovjek se stvarno pita, kad neko ovako dođe iz daleka, kako da se zabavi? Jedino karte, a? Kažem karte, jedino ako igrate karte. Ja, igram karte. Igrao, i to vrlo dobro. Nemojte moje. Stare dobre karte. Da šta stare? Stare? Stare nikako, sa starima nikako. Ja uvijek igram sa novim špilom. No, mislim, tako se kaže. Ne znam kako se kaže kod vas, ali ja kad sedem za sto, ja otpakujem novi špil. Normalno, pa hvala Bogu. Nije to stvar nepoverenja, nego stvar principa. A ja sam principilan čovjek. Ja vas potpuno razumem i podržavam. Pa da. E sad, pošto imate iste principe što se tiče raspakivanja špilova, mogli bi go se lako malo da učinite plezir gospodinu Gorčilu, pa da mu malo razbijete ovu monotoniju. Pa ako vi kažete, vrlo rado, vrlo rado, što da ne? Ja i vi. Pa da. Gospodin je vrlo bogat, a istovremeno pošten, što vam možda izgleda abnormalno, ali vidite kako uredno vraća nađene čekove, i to bez provizije. A ja ću da vam nađem lokaciju gde vas niko neće uznemiravati u vašoj rekreaciji. Meze, piće, cigarete i kafu. I ostale potrepštine. Nemam ja te pare. Kakve pare? Pa čuo sam da ste puni kod tankera, a ja trenutno financijski ne stojim bog zna kako i ne mogu ja s vama. I ja vas moram da iznenadim, gospode Veljkoviću, pa ni ja ne stojim sjajno. Puno ću igrati, ne znam kakve pare.